Hajde da pričamo o međunarodnim volonterskim kampovima. Da li želite da doživite nezaboravno iskustvo u jednoj od 90 zemalja širom sveta? Upoznate ljude različitih kultura i nacionalnosti. Upoznate zemlju iz jednog potpuno drugačijeg ugla i aspekta onih koji u njoj žive, ali i uradite nešto korisno za lokalnu sredinu. Kampovi traju od 1 do 3 nedelje, a na njima učestvuje između 5 i 20 volontera, uzrasta od 15 godina pa naviše. Starosnog ograničenja nema. Na kampu će vam smeštaj biti obezbeđen, ali to ne znači da ćete spavati u šatoru. Hrana će vam takođe biti obezbeđena i vrlo često ćete imati tu šansu da se kako oprobate u kuvanju, ali i probate specijalitete iz celog sveta. Dobit ćete tu šansu da se bavite zaštitom životne sredine ili brigom o mladima, starima, migrantima i drugim grupama. Možda ćete moći da se oprobate u umetničkom radu ili da pak renovirate neki zamak iz 13. veka, ali i da brinete o životinjama i bavite se mnogim drugim poslovima. Ukoliko vas je ova ideja privukla, možete doći kod nas, Mladih istraživača Srbije, ili se raspitati na našoj web strani.